sada, verovali ili ne, idemo direktno video pozivom u Australiju. I to je valjda lepota i naše emisije, a i tih tehnoloških dostignuća da sada možemo uživo da idemo gde god hoćemo, kada god hoćemo. I predstavit ću vam jednu divnu damu s kojom sam se upoznala preko Instagrama. Eto, često tako pisala, mislim da joj se dopada naše emisije i sve. I kada sam videla njen Instagram, shvatila sam da radi mnogo lepe stvari i da bi mogla da nam se pridruži ovde. Tako da, Tatjana Marković iz Sidneja, dobro nam došli! Hvala. Pa kako ne, pa vi ste odlični. Sada ću da pokažem ono što vi sada, samo prvo što krenemo da radimo, to je Tatjana Creates, evo ga, na Instagramu. Prvo da pokažem šta sve ima ovde. Raznih slatkiša, slaniša, zanimljivih stvari. Kada ste počeli, Tatjana, ovim da se bavite? Pa da ti kažem, za možda pre 12 meseci sam počela Instagram da većam. Tako sam, ovako sam urada oko kuće i tako za prijatelje pečem i nešto. I onda mi djeca kaže, što ti ne otvoriš Instagram account? Ja kažem, šta je to? Oni su mi pokazali i od to sam počela. I eto vas, na Instagramu sada. Sjajno. A videla sam i da dolazite u Srbiju. Nedavno ste bili, čini mi se, jel da? Sad smo bili. Bili smo baš u Beograd. Tu moj muž, njegov familija tu živi. Pozdravim svi tamo. Kako se zovu? Hoćemo da ih pozdravimo. Porodica koja? Marković, porodica sve. Naravno Keva. Moj Keva tebe gleda svaki dan i ona mene pokaza program kad sam ja bila tamo. I ja nisam mogla. Ja i ona svaki dan u 4:30 gledamo vas. Ha, bravo. Evo vas sada u emisiji. Pa sjajno, Tatjana. Ovo je baš lepo kada se povezujemo sa svim našim ljudima u svetu. E sad, Tatjana, hajde da krenemo da pravimo ovaj kolač, pa ćemo mi usput još pričati, jer sve me u stvari zanima o vama. Malo tako i privatno kako živite, gde živete, otkud tamo. Ali hajde prvo da krenemo sa kolačem. Kako se zove ovaj kolač? Ovaj kolač na engleski se zove chocolate peanut pretzel tart. I to je od čokolade, kikiriki i ove, kako se zove, pretzle. Pa da, ovo je pretzel sa dimenzijom. Da, meni imamo čurki dvoje, a ja mislim da ćemo da se razumemo. Hoćemo sigurno. I tako. I ovaj kolač je skroz lako. Može i moj muž da pravi to. I muž da pravi. I onda, ne treba da se peče ništa, lako je. Dobro, hajde da krenemo. Tako da počnemo. Možemo. Ovaj tart je slatka i slana. Tako da neobična je malo. Neobično, kao ne ističe sa tri. Imam ove pretzel što sam metla u kesu. Dobro. I tako je ni izvleće. Uzmem moju klaviju. Dobro. I samo ga lepo iskukam. Ne treba to da bude sprozivno. Je lepo je da se vidi da je da su pretzel. Koliko imamo ovih pereca ukupno? Imamo oko 125 grama. 125 grama. Je. Dobro. I onda u drugi sud isto imamo 125 grama od keks što je izmeljeno. Izmeljeno keks. Je. Dobro. Tako. I onda pomešamo ove pretzels za keks u jedan činiju. Evo. Tako. Tako. I onda imamo... Mi zovemo ovo bata, ja mislim da vi zovete to maslac. Maslac, jeste. I to je istopljeno. Sad samo hoću da kažem, ja sam istopila oko 200 grama. A to sve zavisi sad od koliko su suvi ove biskite i prezre koliko se mete maslac. Znači da damo polako da stavljamo, ne sve odjednom, za svaki slučaj. Je, polako da se vidi. Treba da koliko mokro pesak. Pa šta i se na plažu i pesak i tako mokro, tako će da bude. Tatjana, vi ste na plaži, vama lepo mokro. Mi nismo baš još uvek. Ja živim na plažu, plaža mi je tu. Tu vam je i za vas plaža. Mi smo plaža.
blago vama. A sada mi je lepo vreme, kod vas je leto sada. A ova vrućina, blago vama što imate ladnoću, koju ja ti kažem. A jel? Ova vrućina nas je... Pretoplo je, jel? Jeste, pretoplo. Da. Sad smo to izmešali. Dobro. Uzmemo kavu, tate. Mhm. I potresipa umuta koliko treba da se... Da se napravi ravno dole. Evo ga. I vidiš kako je lako. Lako je, baš je lako, ništa, nije komplikovano. Čak nema, i muž, kako vi kažete. I kako... to izgleda, no, kako izgleda na kraj. Pa da si satima bila na to. Jel da? Kako se zove muž, Tatjana? Aleksandar. Aleksandar. A deca, kolika su vam? Imam sin 26 godine. Dobro. I on se zove Saša i on se sad će da se ženi u Beogradu. U Beogradu se ženi? Aha, sad će da se viši sin ženi. Aha. I tako bit ćemo tu opet za leto. O, bravo. A da vas pitam, da se ženi za neku devojku iz Beograda ili se samo ženi u Beogradu, a dovodi ovde devojku? Na šta je to bilo? Ona živi ovde u Sidneju. Dobro. A ona je isto Srpkinja. I tako su odlučili da pravimo svadbu u Beograd, zato što jedan familija isto iz Beograda. I tako da ćemo svi da budemo tu. Ma, sjajno. I tako, pozdravite na svadbu. Znači, bit će trubača, bit će svega. Aha. Imam još jedan drugi sin, on je mlađi, on je, ima 22 godine. Mhm. Zove Stefan. Stefan? I on još živi za nas, a obede su završili fakultet i tako. I on će polako da nađe neku. Pa baš lepo, vi ste srećna žena, jeste li? Jesam, kako da nisam. A koliko dugo ste u Australiji, u Sidneju? Pa, znaš šta, ja sam došla kad sam ovde ima 2 godine i ja sam odrasla ovde. Ja sad imam 50 i onda to znači 48 godine sam ovde. Pa vi ste sad u najboljih godinama. Mi najbolje zbog to, zato što pričamo engleski sve ovde. Da, pa dobro, ali vrlo lepo vi pričate i sve vas razumemo, je li tako? Svaka čast na tome. To mi je najdraže da razumete. Kako da ne, sve razumemo vrlo lepo. Ja vam razumem, ali samo kad pričam, teže mi je. Bez brige, vrlo lepo pričate i padeže i sve, tako da opušteno. Hajdemo dalje, Tatjana. Dobro, ovo kad smo menili u ta, to menimo u frižder i to treba da se, da gusne se. Dobro. Znači, možda pola sata. Pola sata da se malo stegne. Sad imam to, ja imam jedan što sam spremla. Evo i ja, imam jedan stegao se skroz, evo ga. Aha. I već ću joj sad pustu. I sad uzmemo kikiriki bata, mi zovemo to ovde peanut bata. Peanut butter, e sad... I to istopljamo. Evo, kikiriki puter. Inače, kod nas, iskreno, iako svuda u svijetu se mnogo koristi i jede, pojavio se pre ne znam koliko godina, nebitno, i tek polako ljudi počinju da se navikavaju. Neko ga baš voli, neko još nije možda ni probao, kako ko. U svakom slučaju, kod vas vidim da je gušći, zato ste ga topili malo, a kod nas može da se nađe u teglici i gušći i ređi. Pa sad, u zavisnosti od toga koji nađete, ukoliko vam je gušći, onda ćete ga malo samo otopiti, a ako je ovako ređi, onda ništa. Tako da, to je samo pucaj za naše. I onda kad je to istopljeno, namažeš tu poru što smo sad izvadili iz frižera. I to vratite u frižer da se malo i on gusne. I onda se ponovo zgusne. Ja obožavam kikiriki. I tako da smo to vratili, to vraća se u frižer. Dobro, vratim u frižider. I onda idemo na drugi deo što je ganaš. Čokoladni ganaš što pravimo. Čokoladni ganaš. Aha. I zato trebamo oko 200 grama čokolade, što je sitno isečeno. Evo je. Ja sam sretna i meni dolazi ovako što je sitnije already. Dobro. I onda taj slaka pabuta moramo da se pobrije, da bude vrel. Da prelijemo samo preko, je li tako? Aha, i onda prelijemo to na čokoladu. Da. Ja sam jela moju mikropeč i sam mi to treba da se... Da bude gotovo. Taman dok to ne bude kod vas gotovo, pošto ja sam imala jednu već ugrejanu slatku pavlaku, pa mi je sad malo lakše. A ja da iskoristim, da vas pitam, čime se bavite tamo vi i suprug? Kako živite? S kim se družite? Zanima nas kako je to tamo daleko. Prilično ste nam daleko.
Pa da znaš da jeste daleko. 24 sata i u avionu i svi kažu da smo na kraj svijetu, što jeste. Ja sam više medicinska sestra i radim ovdje u jednu veću bolnicu. Aha. I tu sam već 30 godine radim. Volim posao, radim u kliniku. Mm-hmm. Tako da mi je dobro. Dobro vam je. Ima svoj biznes. Ovdje radi, on je radi na struju, na gradište. I tako živimo. Što se kaže, što se tiče to, Australci su više zatvoreni, nisu toga otvoreni ko mi Srbi. Mi kad neko dođe, to se ugosti i to se daje sve. Kod njih nije baš tako. Kod njih trebaš da se nazoveš, ako hoćeš da dođeš, na primjer. Jer to je meni bilo malo, kako da ti kažem, neobično kad sam tamo u Srbiju, jer dolazu na svako doba. Ovdje to ne bi se desilo tako. Što je... Ovdje naš nazoveš i kažeš da ćeš da dođeš, a kod nas samo baneš. Samo baneš, jeste skroz to pravo. A pretpostavljam da imate neka kulturno-umetnička društva, da se okupljaju naši ljudi tamo? Imamo. Znaš što je lijepo što volimo Australija? Zato što nema ovdje što se kaže da znaš ko je Australas. Kod nas je svake naš ima nacije. Različite nacije. I onda svi se pružu tako. I svi imamo svoje klubovi. Da. I tako, djeca, na primjer, su učili folklor i učili se srpsko jezik. Mm-hmm. Išli su u školu. Ovdje ima to sve tako. Sve imate, znači. Aha. Pa dobro, onda vam je stvari odlično. Pa jeste. Odlično. Evo, otopili smo. Jeste i vi? Aha. Ja sam isto i već tako se istoplo kad mene žruću ove pavlaku u čokolade, to se istopi da bude skroz redko. Jeste, skroz je redko. Aha. I sad to menemo malo da se stisne u frižder. Dobro, i do frižder da se malo stegne. Aha. Ili što bi naša tatina rekla, stisne. Stisne. Aha. Slatko. Pa znaš, ja tebi učim engleski, ti uči meni srpski. Aha. Je može. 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 Kad se to stislo, onda izmiksamo sa mikserom, jel' tako? Ja, sad, kad to je bilo malo u frižder, kaži možda pola sata. Dobro. Što dođe malo da je, i već tako kusnije je. Jeste, evo. I sad to menimo na ove kikiriki, što smo menili svoj dole. Ove što se stegao malo. Mhm. Znači, ovo što nam se steglo prethodno, sastavljamo ganaš preko. Aha, tako je. Evo. Ovo je baš i dobro. Ovo, to lepo premaže se skroz okolo. Znači, možda i unučići uskoro stignu. Daj Bože, to da. Čekam. To čekate. A znaš kako su ovi mladi, oni ne džuruju se za to. Znam, ali pustite ih. Kad oni budu hteli? Pa znam, oni su isto sad tek počeli da živu, završili su fakultet, počeli su da radu. A, rade već, jel? Evo, skroz smo ovo. Dobro. I onda, kad smo to izravnali, uzmemo ovaj kikiriki puter, ja zovem peanut butter, da znate. Da, znam. I onda uzme za malu kašiku, samo se medlje kako okolo ovaj tar. Znači, ne stavljamo ga svuda po površini, nego samo ponegde. Samo medlješ kako malo okrugle na neke delove za kašiku. Dobro, evo ovako, svuda. Pomalo. Ne treba to da bude ništa precizno. Mm-hmm, ne treba ništa precizno, dobro. Jer me razumeš? Sve razumem, odlični ste da vam kažem. I dobro, sad kad smo tako mene uzmeš štapić, ja sam uzme od kebab štap jedan. Ja sam čak. Je šta bilo jedan. Dobro. I onda uzmeš ovako i onda samo srutaš za to. Sa, okolo da šaraš. Da. Samo šaramo. Aha, samo i šaraš kako god želiš. I to stano ispadne nešto lepo. I neće nikad da bude isto. Ja, ovo je sad crtanje, jel' tako, kao umjetnost mala? Aha, sad smo umjetnici.
E, baš lepo. Možete one roštiljske štapiće, možete ovako čačkalicu kao ja, možete grisinicu, ko šta ima. I kako šta imate. Tako. I onda to ti to. Mene što friše, par sati i gotovo je. Par sati u frižider ide i da se stegne sve zajedno. I to je to. I to je to. I to nije ništa bilo teško, sve je bilo lako. A kad se kružiš, što bi bilo lepo. Pa sjajno, Tatjana. Da znate da baš lepo izgleda. Izgleda kao da smo ga u pravu ste pripremali ne znam koliko dugo. Pa to je to. Ja volim ono što je prosto, a da izgleda lepo. Čekajte, imate vi to, imam ja neki ovako da stavim sve. Čekajte, samo čas. Tako. Neka ga na tome. Bravo, ko će kod nas doći da proba? Tatjanin kolač, slobodna, samo mikrofon. A, vi ste primetili da se uopšte ne dodaje posebno šećer. Yes. Tako je. A ja ne smijem šećer, zato sam se prijavila. Da vidimo to slatko sa nama. Jel možemo mi dok ovde ovo sečemo da vidimo na kratko i muža da vam se pridruži? Može. Hajte, Aleksandra. Ja sam frižider. Tako, molim vas. Aleksandre, kažite vi meni, kada dođete ovde u Srbiju, da prvo idete da jedete? Burek. Burek, znala sam. Pošto svi moji drugari koji žive u inostranstvu najviše kukaju za burekom. Ima jedna priča, jedne godine sam došao, avion je sletao vrlo rano ujutru. Da. Taksista mi je vozio i ja kažem prvo na burek da uskupi. I nigde nisam mogli da nađem u Beogradu burek. Kako moguće? Pa kog ste vi taksista onda našli? Nigde, nijedan burek nije bio otvoren u 6 sati. Jaj, ne zna taksista, ima ih mnogo. Mi svi kad se vraćamo iz noćnog života znamo gde da idemo. Samo je bio vrlo ljut što nisam mogao da kupim burek. I jao, znate šta, napisat ću vama preko Instagrama gde to ima. Ima mnogo mesta gde može u 6 ujutru da se jede burek, verujte mi. Tako da znamo kad dođemo sad za leto, to, da idemo odmah u avion na burek. Ali mi je sjajno što on direktno sa aerodroma čovek išao da traži burek. Pre rodbine, pre bilo čega. Možemo da probamo? Možemo. E, hajmo. Torta je ili kolač, kako da kažem, predivan je. Osećam perece, osjeća se i kikiriki, i ovaj keks, i čokolada. Znači, lepa kombinacija. Jeste, bravo. Lepa kombinacija, baš za mene. E, odlično. Koji ne vole, koji ne upotrebljavaju šećer. Dobro, da. Divno, odlično. Svaka čast, veliki pozdrav. Tatjana, svu sreću vam želimo, da lepo vi oženite sina ovog leta ovde u Beogradu, da nam pošaljete fotografije i da se mi čujemo sada češće. Sad smo drugari, jel' tako? Dobro je, sad smo drugari i hvala što ste me zvali. Uvek, a vi koji želite još da pratite Tatjanu i da se joj malo porazgovarate, samo na Instagram Tatjana Creates, piše se Creates, pisat će i ispod njenog imena, tako da znate. Veliki pozdrav za sve. Stignemo. Hvala vam se malo za nas.